Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Dobrodošli u kuhinju Valentina Mašković. Kao što znate, ja spremam za svoju porodicu, a također i za vas. Evo, danas na zahtev mnogih od vas koji prate moj kanal, pripremit ću jednu pitu u kombinaciji od čistog kukuruznog, ovo je domaće kukuruzno brašno, i od hemljinog brašna. Pa, hajde da krenemo da vidite kako ću ja uraditi tu pitu i kako ću je napraviti. Za početak potrebna su mi tri jaja. Polomit ću i ulupati tri jaja. Nakon što sam umutila tri jaja, dodat ću ovako jedno dve kašike maslinovog ulja, možete i običnog. Dodat ću ravnu kašičicu soli. Tu je soda bikarbona. Sodu bikarbonu ću dodati ovako polovinu kašičice. I onda ću ovako redom. Hemljino brašno koje imam, dodat ću 9 kašika. A kukuruzno brašno možete i ove iz prodavnice. Ja ću ovo domaće za 3 više, znači 12. Nakon što sam dodala jedno i drugo brašno, meni treba otprilike negdje oko 400 ml mineralne vode, ali vodu morate sipati lagano, znači ne svu odjedno. Kao što rekoh, ne svu odjedno, nego ću ovako sipati 150 ml prvo. A ovo naravno ćemo dodavati lagano. Uzet ću drvenu kašiku. I sa njome sjediniti, znači testo treba vam biti negdje otprilike između testa za mafine i palačinke. Znači otprilike te mekoće, nikako čvrsto. Evo, ovo smo već 300 ml dodali. Znači sve zavisi čak i od kukuruznog brašna, koliko iz prodavnice ono kukuruzno brašno ono malo više vodu pije, jer ono je malo suvlje. Ovo je malo domaće, malo rastresitije, jer to je kukuruzno brašno, vidite, koje je mleveno na vodenici potočari. Vidite kako je ono, se vidi da se i čak i ne lepi na rukama. Jer kad se lepi na rukama, to znači da ima čisto brašno između. Ovo nema. Vidite, to je još čvrsto. Znači još nam treba voda. Još vrlo malo. Ovako, znači 400, pa možda i malo više mililitra vode. To ćete morati sami da ocenite. Kao što rekoh, sve zavisi od brašna. Ali da čvrstina testa bude između
testa za mafine i nešto gušće nego od palačinke. Ovako, kad smo izmešali sve sastojke, ostavit ćemo jedno pola sata da odstoji. Za to vreme ću ja pripremiti fil, pošto je ovo u pitanju pita, pripremit ćemo fil kojim ćemo filovati našu predivnu, jednu jako zdravu i ukusnu pitu. Dok čekamo testo da odstoji, pripremit ćemo fil. Potrebna nam je jedna posuda zbog spanača. Treba nam oko 300 g očišćenog spanača. Sipat ćemo u posudu ulje. I na ulju ćemo sasvim malo prodistati spanač. Osim spanača koje ćemo dodati, ja ovdje imam sira i jogurta. Imam malo soli. Ako vam je sir neslan, znači stavit ću jedno 200 ml jogurta, jedno 400 g sira, to ću sjediniti bez dodavanja ulja, ja ću kasnije dodati spanač. Kad se bude malo prodistao, jedno, znači 5 do 10 minuta, samo da se spanač spusti. I kad se bude prohladio, sjedinit ćemo ga zajedno sa sirom i jogurtom. Možete ga i obariti u slanoj vodi, ali može i ovako. Znači malo prodinstan. Dodat ću vrlo malo soli. Što se spanač prohladio, dodat ćemo ga našem mrvljenom siru i jogurtu zajedno sa uljem. Rebro sam uključila na 180 stepeni da se zagreje i možemo krenuti sa radom. Masu ćemo sjediniti. I dobiti jedan jako lep nadev. Jogurt, sir, spanač, predivno. E sad imamo ovdje ovako testo. Treba će nam jedna ovako tepsija i tu ćemo dodati jedan deo testa. Ali ne puno. Rasporedit ćemo i staviti na otprilike 5 do 6 minuta u rernu da ona jednostavno uhvati koricu. Da se ne skroz ispeče, nego da uhvati koricu od osko. Da bude korica čvrsta. Evo, kao što vidite, korica je uhvatila koru odozgo, znači nije pečena, ali je evo ovako, znači baš onako čvrsta, može da se dodirne. Premazat ćemo je filom. Pošto sam koricu premazala filom, dodat ćemo drugi sloj testa. Znači preko ćemo dodati drugi sloj testa.
isto ćemo poravnati i vratiti ponovo u rev. To ćemo raditi, znači, sve dok budemo imali testa, pravit ćemo tanje korice, peći ih i ređati, znači, slojevito, jedan sloj testa, jedan sloj file. Normalno. I ovako ide ponovo, kao što rekoh, u rever. Evo, kao što vidite, ja sam presekla našu pitu od hendinog i kukuruznog brašna, filovanu sa sirom. Nadam se da će vam se dopasti kako izgleda. Sad ću izrezati još ovako parče. Evo, nadam se da lepo vidite kako je slojevita i lepa. Evo, još jedno malo parče. Nadam se da će vam se dopasti. Izuzetno zdrava. Kao što rekoh, mnogi od vas su mi tražili recept da vide kako ja to pripremam. Pitu od hendinog i kukuruznog brašna, a pravit ćemo uskoro i od same hendine hlebčiće, male. Vidjet ćete i to kako izgleda, a do tada vidimo se u nekom drugom videu sa nekim drugim receptom. Pozdrav iz moje kuhinje i jedno veliko čao.